Za vašu vitalnost i osmeh na licu pobrinuće se Doneberg, vaš lični masažer, uštedit će vam novac, a svojom inovativnom tehnikom pospešit će vaše zdravlje. Praktičan je za masažu celog tela, svojom naprednom funkcijom poboljšava cirkulaciju i ublažava bol. Praktičan je i možete ga poneti svuda sa sobom. Vaš lični masažer Doneberg.